Vlačara pored Despotovice radi već 4 decenije, a petak, pijačni dan, je vreme kada se majstoru može odneti vuna na obradu. Nekada je mašina u radionici drndala punom parom, a danas se pušta u rad jednom nedeljno. Boško Jeremić, sin majstora, inače krojač, koji je zanat naučio od svoga oca, kaže da će vrata vunovlačare i dalje biti otvorena kako bi sačuvao zanat kojim su se njegovi roditelji bavili. Da ne biste zanat utro načisto, ja kao naslednik moga oca, ja sam preuzeo to na sebe, da radim, dolazim u Ilana svakog petka, posla nema i sami vidite da to niko ništa ne radi, ali to je neka naša tradicija. Tradicija, majka je radila, ona je isto umrla, otac mi je umro pre 5-6 godina, koji dolazi tu svaki dan, ja dođem malo petkom. Tako da ove malo starije žene dođu, one su mi zahvalne. Majstore, nemoj da zatvaraš još malo, a one starije od mene. Radite još malo, radit ću, nema problema. I tako, tu neka zarade nema. I ne tražim neku zaradu, jer sam ja u penziji, žena u penziji. Svi smo, tako reći, imamo svoj dinar i... Iako se čini da se grumuljice vune jednostavno provlače kroz mašinu i drndaju, da bi se dobila fina, mekana struktura, spremna za predenje, a potom pletenje ili tkanje, vunovlačar mora biti vešt i majstor svog posla. Izgleda prost zanat, ali nije to mnogo prosto tako kako ljudi misle. Ima tu malo veština, ima malo majstorije. Treba urediti vunu da baka prejede ono kako valja. Može to baš sve da ste tako. Babe psuju kad nije dobro. Majstore, nije dobro, ne mogu da prejedem. Ako dobro, bako, ja kažem, ne valjala vuna, možda neki put i ja pogrešim i tako nadam. To su sve trikovi neki naši vunovlačarski. To ću ja još malo da tako budem u tu vunovlačaru i... Oteca, ne verujem, neće to niko. Imam ju u selu vlačaru dole i dole neko dođe, ali to je sve slabo, slabo. Ja volim da to ostane i malo zabeđujem tako, ali slabo, slabo se. Porodični posao bavljenja vunovlačarskim zanatom krenuo je u Mostaru, zatim nastavljen u Ljuljacima i zaokružen otvaranjem radnje u Milanovcu. Na starim mašinama, koje još uvek rade kao sat, tragovi vremena i prašina, a u vazduhu leti sitan prah. Jedan stari kantar pored vrata, od koga čitav postupak počinje. Dođu muštere, donese vunu, ja mu izmeni tu na kantar, 200 dinara je po kilu, još to otac moj radio. Ne buni se za cenu niko, jer niko slabo i dolaze da bi se neko toliko bunio. I uredim mu, ja spakujem u džak, baba ode kući, prede, plete čarape. Da bi posao odradio kako treba, vunovlačar mora poznavati mašinu i njene glavne komponente. Potrebno je to malo znanja oko ovih valjaka, oko ovih grebena, to ima sve to, ono, deluje prosto, pustiš i radi, ali nije to prosto. Skupi su ovi grebeni, mada to sad, to se i ne mijenja, mi smo to nekad, to je bila jagma za tim grebenom. To su kupovali privatnici iz ovih fabrika, BVK iz Beograda, pa kupovalo se i dole u, išli smo mi to, to se uzme čovjek celu, tu, sve to pokupi i prodaje privatnicima, lovočarima. To je red, nismo dođeš na red da kupiš ti greben ovaj. Glavni su tu grebeni, to su glavni grebeni, to su, sve se to zna i numere. Ima numera 22, ima 19, recimo ovdje ide krupnije kad uđe vuna, ovdje ide ovdje sve sitni, da dođe do finalizacije tamo. E, kad dođe ovdje, to se finališe, ima ovaj češalj koji skida, motamo tamo na kudeljke i tako. To je proces rada taj. Dok zlatan zrak pada kroz prašnjavi prozor vunovlačare, majstor energično i rešeno dodaje. Ja da je ugasim neću, verovatno i ovo, ako nešto bude ovdje, nešto ako nekad proda, ja ću ovdje otvaram u selo, da li imam dećuje i nek stoji, pa neka prodaje koće. Ja nemam namere. Mi smo toga, od toga smo mi sve skućili, od to nas je pomoglo, hvala Bogu, ja sam zadovoljan.
I to je to mesto odakle izlaze mekani kudeljci vune, iz čijeg će prediva izaći niti za čarape, kape i džempere. Pored reke, u senci vremena, istrajna, iako je nekome potrebno drndanje vune, majstor Boško je petkom tu.